sam Anđela. Ja sam Nađa. Ja sam Marija. I ljudi, radimo nešto prezanimljivo. Kao što znate, nominovane smo na ceremoniji manifestaciji Music Award Ceremony. Da! Jako nam je drago, vi ste nas nominovali, tako da smo... Glasajte ako niste! Glasajte, a dobro, to će već... Da... Ne, to je posljednji dan glasanja. Jel da? Tako da. Glasiti, još samo danas možete glasiti za nas, imate link dole, možda naša pesma pobedi, od svakog slučaja učestvujemo i moramo da se spremamo, da budemo lepe od glave do pete. Tako i, je. Prvi deo su naravno haljine i za naše haljine će se pobrinuti Marija Šabić, jako nam je drago. Ne Marija, nego Marija Šabić, jako nam je drago, zato što ima prelepe modele, tako da smo sad došle ovde da isprobamo haljine. Da ima prelepe stvari. Normalno da ima stila. Uglavnom, došli smo ovde da probamo haljine, da vidimo šta ćemo obući, šta koje najbolje stoji i vodimo vas sa nama. Bye! Došli smo ovde, Terazije 5. Let's go! Anđela, pratimo tebe. Wow! Vidite vi, Frida! Desi lipotu! Kako je lepo obučena. Frida ima profil isto kao naši buddy, bungee baby. Jo. Medena je. Ovo su Iva i Lucija. One su došle danas da se druže s nama, da budu s nama dok probamo haljine. Sad ćete da upoznate Mariju, a ja sam već probala nešto, sad još uvijek ne znamo kako će da izgledam i sva će sve ovdje ima prelepih haljina. Da, ovdje smo cijela kolekcija s ove strane. Ovdje sad treba nešto da se prepravlja. Ova jaknica je mnogo cute. Mnogo se sviđa. Sad ćemo još da vidimo, naravno haljine možda nije gotova, može da se skidaju i da se dodaju neke stvari. Sad ćemo da probamo još. Štini, ljudi, sad sam ovo nešto probala, nešto mi je malo, nešto nije, ono, treba da se popravi, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Zdravo! Evo da upoznate i Sanju Kužec, znate je iz... Ja imam 18, Anđela 20, a Marija 24. Bravo. Eto. Malo da se slikamo. Ajde, daj mi čivo, može samo da ja... Jao, Bože! Pa ću da mi pomogu. Jao, kako je lepo! Ali to ste vas vidjeli da je lijepo, gledaj. Jao! Od Ive i Lucije. Hvala! Jo, kako ste, jeste ovo vica to? Liči na nas. Mnogo ste lepo nacrtali. Ovo sam ja, ovo je Nađa, tako? Da. I Zaki i Naki. Aha, vidite da se lepo izgleda. Ja lepo sam da treba da ti lape tako. Da nisimo. Da. Prelepo, ali lepo pokaže da će da se strihamo da pokažemo. Proba. Može. Kako si guapa. Evo, Anđela kreni se skroz. Da vidite kako Anđeli ova haljina prelepo izgleda. I ja sam probala ovu, samo što ona nije još gotova. Ako vam treba haljine ovde, možete naći... Bukvalno, možete nađete sve svoje. Ja, možete svaka svetela ovde. Tako sad imam brusi, pa sve može se prepraviti. Ali evo, probamo nešto, ovo mi je mnogo lepo. Otkrit će se na veče događaje koje smo zapravo odlučili da uzmemo. Okreni se. Prelepo. I ljudi, Marija je probala još neke haljine, znači stvarno je sve prelepo. Idemo da se slikamo, traje slikanje u toku inače. Da. Završili smo sa probanjem. Mariju Šabić. Ćao. Ćao, ovo je Jovana. Jovana. Tako je. Lucija. Lucija. Marija. Marija. Anđel, Marija i? Iva. I? Frida! Ćao, Frida! Htjela smo samo da vam kažemo da ako za bilo kakvu priliku želite da imate neku lepodivnu kombinaciju, neku lepu haljinu, možete to pronaći kod Marije. Naravno, prelepo i sad ćemo da vam pokažemo da adresa ima i u Subotici. Možete to da vidite u ponedeljak. Tako je. Adresa je Terazije broj 5, ako želite pogledati neke kreacije. Anđela, koja se tebi haljina još sviđa? Ovdje ima i kombinezon i neki koji su mi prelepi. Aj, molim te, samo ovo moram da pokažem. E, da, i ja sam se time oduševila. To je jako prelepo. Jeste. Pravi. Onda ovo isto. Prelepo je. A? Za mature. Da, ja sam imala jednu takvu sličnu haljinu i stvarno su prelepe. Da, bijelo su. Da.
E, bukvalno, da smo... Možete se obući za bilo koju priliku ovdje. Nađa, da gledate, doći to. Tako je. A ovo haljino stvarno liči mnogo na moj. Stalno nas pitate za mature gdje smo kupile haljine. Sada nam je matura, sigurno bismo kupile ovdje. Jer ima mnogo lepih za velike i za male. Imamo jedan kviz za vas. Da vas pitam jedno pitanje, ako date tačan odgovor, dobit ćete nešto od nas. A može? Da. Jel vi znate kako mi zovemo naše pratioce? Ne? Da, sigurno znaš. Porodica, čuje se sigurno što smo zbog puta rekli. Jeste, da. Jeste. Čuje se zbune, a svaku ste da bi je zaposlili. Stalo nam je još nekoliko, pa smo rešili da uopanimo. I da nas smo više da ljudi, bijeli crno. Da vas snimim. Ništa ne imaš i ti bijeli. Hvala što kako ti preplaš. Nema na čemu. Znate. Onda neće nam da kopirajte vica. Nadajmo se najboljom. Marija, moraš da pričaš kad se vlogujem. Pa ja ne znam da vlogujem. Pa gledaš, evo Anđela upravo radi nokte. Možda sam čak i stavila ono da se ne čuje. Anđela upravo radi nokte kao što ste vidjeli pre sekundu, a ja se farbam u zelenu. Ovako kao tvoj telefon i ovo dečetko. Da. Kao Billie Eilish. Tako je. Ovako totalno neplanirano kad sam dolazila, ali sam odlučila da mi Stefan samo malo posvetli neke promjenove kose, kao što eto vidite, na primjer ovaj, ili tako nešto. I iskreno oduševila sam se, jako lepo izgleda. Sad ne znam koliko se to vidi. Stefan, kako je da snimim to? Sad ću ja da snimim. Sad će Stefan da mi snimi pa ću da vam ubacim video, ali uglavnom nikad nisam imala ovu prizoru s ovim ovako velikim loknama, a uvek sam htjela i to mi je mnogo lepo. Čimba! Bravo! Čimba! Buba mala. Ljudi, evo je kosica, znači vidite. Ja malo prošarao sam ime ovo kosicu, eto, bacaj pozadi, aj malo rastresi kosu, levo desno, bravo, kako je dobra, Minja radi nokte tamo savršeno, radila je Anđela i sad će i nađi, pogledajte ovo savršenstvo. Mahina. Ovo je Minja, inače bivša iz mog klipa, ako se ne sjećate, ali je on najbolja u Beogradu, tako da, što da vam kažem, najbolji sa najboljima je. Kako sam skroman, recite. Baš sam skroman. Čekamo vas, Minja i ja ovdje da vas sređujemo. Vidite, Nađa, jao. Vidite kako je lepa, Bože dragi, što je? Gle što dobro? Da. Baš moja prezijeda. Bar je zaspala. Ljudi moji, pogledajte ove kraljevske nokte. Pošto sam ja kraljica, a moja Minja je kraljica i ona mi je takve nokte napravila. Sad radi Nađi. A će vidjeti moj oblik. Da vidimo. A drugačiji? Kako vidjet ćete posle? Vidjet ćete posle, ali u suštini htjela sam da kažem da obavezno dođete kod Minje da radite nokte kako biste uvijek imali najlepše i najbolje u gradu. A i zapratite na Instagramu odmah. Minju je sramota. Ne razumem zbog toga... Najbolja to ti ne znam. Da. Nju je sramota da kaže da je najbolja. A jeste najbolja, verujte mi, tako da obavezno... Ajde, evo. Mnogo je skromno. Baš zato ima dobre ljudske kvalitete. Ej, sad zato radi dan noć. Sam. Pa je, pa zna, pa kako ne. Vidite koliko sati ona nama radi nokte. Dobro, to ne radi svima sad. Da. A ja kao kraj dođem par sati i stojim sa njima pričam. Najbolji. Izvini, molim te, pa on je kraj. Kraljica. Da, imam takve nokte. A moje nogi porasli, pogledaj. Za koliko? Za 2 dana? Ozbiljno, gledajte, pogledaj ista boja. Ja sam to zbog tebe, ljubavi. Stefana, obavezno da zapratite, vi niste svesni, pogledajte ovo. Evo, pogledajte mene. Jo, Nađa se farbala. Nađa se farbala, trebali smo cijel novi video o tome da snimamo. Pogledajte vi ovo, stvarno, Nađa se farbala. Nađa se farbala. Kao što više puta pogledajte, bolje, više pregleda. Nađa se farbala. Ćao. Upoznajte Kaću. E, Kaću. To je buduća svetska zvezda, pevačica. Iliče, pokaži te pitorlaži. Da li si kad... Da li je Kaća buduća poznata pevačica? Da li je Kaća buduća... Drži prvo lepo, drži. Da li je Kaća buduća budaletina? Ne, poznata pevačica. Da li je buduća poznata pevačica? Zvezda. Ne!
Znači ja sam zvezda. Ne, ne, kad će ajde opet to zato što je postavio 10 pitanja. Je stvarno. Ajde. Gasi muziku! To si ti pustio, to si ti pustio. Ajde. Da li je Kaća? Očekaj me bateriju. Ođe me! Stefana na kanalu pogledajte novi video sva što smo odgovarali i da vidite šta smo slagali, a šta ne. Da li će Katarina biti buduća svetska pevačica i zvezda? Kao kako mi ćemo raditi? Jel oće? Otvaramo! Ja mislim... Ima će da biti zvezda. Ne, a verite mi... Opet. Bukvalno. Niste svesni kako lijepo peva, zapratite obavezno na Instagramu. Ovako se zove. Da, Katarina Milanov... Kako ide Kaća Milanov? Ne, opet ću kažem. Ljudi, ovo je pijeno. To sam bila juče čuti. Šalim se. Gde je Maraja? Uđa. I ona idu već se... Kako se stima? Anđela je poludela. A i drugovi obice za voće. Makete za Halloween. A još više kaću. Ne! Ajde za video. O, malo samo. Pozadi, taman treba da još šišaš. Evo, Anđela preput šiša. Ajde. Evo video, šišao sam kaću. Za video. Ajde, ajde, ajde. Ne. Ne toliko, čekaj. Ne! Možeš krajeve, možeš krajeve. Skroz dole. Ajde baš kraj, stvarno možeš kraj. Da, Anđela šišala krajeve. Evo. Stop, možeš, možeš. Još. Još, još. Aaaa, ušišila te stvarno, Kaća! Ko ti nađu, ko ti nađu? Toliko dugačko. Ne znam apsolutno šta smo poslednje snimila, ali trenutno je 5:25. Ja... Pogledajte kako mrtvo izgleda, nebitno. Sve izgledamo mrtvo, malo mi je vaše. Stavit ćemo vam story pa prije jedno dva sata gdje smo bile. Bili smo prije sve vremena u klubu. Tako je. Marija je jutra si imala ispit. Koja je položila? Lek za Mariju. Majke, mislim sam da bilo prekoče. Ja imam da smo imali 9-7 dana, stigli smo juče. Sad smo stigli juče ujutro. Majke te, da smo sve uradile. Mi smo juče ujutro. Pa da, prekoče. Prekoče smo stigli. A da, prekoče je težnjas. Pogodila smo. Dobro, i to je to. Ufano sam htjela, kažem, bilo sam juče. Znaš što imaš kao na pozornicu. I to se stvorilo. Zdravo ljudi, evo stigli smo u Suboticu. Evo je Lucija, evo je Marija. Marija druga. I druga Marija danas. Tebe sam preskočila, nisam mislila na tebe. Znam, Marija se. Šalim se. Evo smo u kafiću, pijemo pice. Inače, evo smo kod Lucije u kafiću, galerija. Što kafu im je prava, da meni je okupila ta kafu. Da, mi nismo spavale, tako da smo sad pile i sad smo kao nove. Idemo sada do radnje, tako, do butika Para u Rudi Čurici da probamo haljine, da se izmerimo, vremerimo, da prepravimo šta treba, pošto znate da smo debele pa moramo. Šalim se. Sad ćemo da idemo to sve da sredimo da bi bilo savršeno i idete s nama. Ćao! A ćete da se predstavite, kažete svoje imena. Nemojte se nuti, kada vi sve jedno. Nju znate? I eto, sad su došli malo da se družimo, da se slikamo. Anđela proba nove haljine. Inače, sad smo kod Marije u butiku. Možete da vidite. Ostavit ću vam adresu ovdje da znate gdje možete da dođete. Pogledajte prelepe haljine koje ona ima. Čuću video. Dajde. Ljudi, nisam sve zašto se desilo, zdravo. Napunila se radnja. Evo smo svi, slikamo se. Od kada nas pratite? Od yoga challenge-a. Od yoga challenge-a? Pa to je drugi, treći video. Koji po redu? Mislim, među prvima. Koji su vam omiljeni videi? Meni je ono kada si ti bila mama 24 sata, Aleksi i Gini. Ćao! A ti? Hoćeš da mi kažeš nešto? Meni je bio najzanimljiviji video kad stajam ekranom neko slovo, meni je to bio najzanimljiviji.
To je zanimljivo. A ti? Ajde, ti nešto mi reći. Ja nemam moje omiljeni vidan, meni su svi omiljeni. Svi? Smoothie challenge. Smoothie? Da, to svi vole. Bravo! Ti, evo su nam spremne haljine, nosimo ih, ne znam, još uvijek niste vidjeli kako izgledaju, vidjet ćete u sljedećem videu. Prelepe su. Krećemo, bukvalno, za sat mi ne radi, ali idemo, imamo autobus, moramo hitno da se vratimo. Sat mi ne radi. Pa stvarno, trebala sam da vidim koliko ima sati. A dobro. Stigle smo, one spavaju zato što su mrtve. Evo ja upravo editujem video, završavam i sad ću ja da im se pridružim. Evo su nam haljine. Inače, poneli smo da se neću sad da vam otkrivam kako izgleda, ali i haljen od Sanja Kužet za Zvezde Granda mnogo je prelepa. Evo je Marijin ovdje da se ne izgužva. Obavezno glasite za nas ukoliko još uvijek niste glasali, dole imate link, uđite, registrujte se i u kategoriji YouTube zvezda glasajte za Anđelu i Nađu. Volim vas puno, nadam se da vam se ovaj video svidio, sutra vam snimamo kako smo se proveli, kako je sve izgledalo, tako da vidjet ćete i to, like, share, subscribe i vidimo se, ćao!